Ćao drugari, evo nas u prelepoj i kišnoj Holandiji. Ja sam Ivan, a ovo što gledate Ivan Mirović vlog i u ovim videima ja vama više neću objašnjavati kako se pravi lovo online. Jer šta, ako do sada niste naučili kako se pravi lovo online uz pomoć ovih videa, nema šta više pričamo o tome. Trenutno se nalazimo u Stripe S, to je kao kvart koji je centar Eindhovena. Ovde su nas smestili. Zapravo smo došli da izbrendiramo jednu veliku kompaniju koja je tek krenula sa radom i radimo za njih 8 sajtova, oko 700 i nešto postova mesečno i 80-200 blogova. To ja volim da kažem, to je preuzimanje tržišta. Pogledajte, svaki ćošak Holandije, svaki ćošak ovog grada je stvarno toliko dobro uređen da ne mogu da vam opišem. Svi voze ove bicikle i mnogo je nezgodno kada se vozi auto, jer mnogo moraš da voziš računa i o pešacima i o automobilima i o biciklima i iskreno to mi se uopšte ne sviđa. I malo vam kažem, sa ovaj asfalt i ovaj trotoar po kome oni voze, malo mi je neprijatno, kao da ga prljam kad vozim auto. Sećam se kada smo ušli u Holandiju, Miljana i ja, hteo sam da stanem da pipnem asfalt od čega je napravljen, jer je toliko kvalitetno uređen da ne mogu vam opišem. Kao što vidite ovde, sve zgrade u Holandiji, znači ni jedna nema cement, sve su od cigle, svaka fasada je od cigle, raznih boja i baš je prelepo i postoji onako super. Jedino mi se ne sviđa što moramo da nosimo neka odela po nekim staklenim kancelarijama, a znate da ja i Miljana uopšte nismo takvi likovi. Najveći problem je ovde što nema sunca. Nikada nema sunca. Pa evo, sad je 14 dana. 14 dana je padala kiša svo vreme. Znači, nije baš nešto zabavno, a mi nismo tipovi koji idu po kafićima, klubovima i restoranima. Mislim, imamo i mi momente, ali nije da nam je sad to neko prevashodno uživanje. Tako da, iskreno, malo je tmurno. It's time to go. Veliki je standard, troši se od 50 do 150 evra dnevno na onako neke regularne stvari, jel, gorivo, hrana, piće, kafa i još mnogo lepih stvari koje donosi Holandija. Lepo je, jako je lepo, sve je uređeno, svi su opušteni, nasmejani. Svi govore engleski. Stvarno, sve je tip-top, kao što rekao. Ali nema sunca. Mi ne volimo kancelarije, zato smo i krenuli da radimo online, ali to kod njih tako ide. Mora mnogo da se piše nekih silnih izveštaja, mora mnogo da se piše šta si uradio, šta ćeš uraditi, šta ovo, šta ono. Danas je nedelja, mi idemo sada u kancelariju jer nema nikoga, možemo se upočemo kako hoćemo. Da, i da uživamo, jer je nedelja, nema nikoga, a kancelarije su, mislim, ima bilijar, stoni futbal, stoni tenis, ona stena za penjanje i još mnogo, mnogo stvari. Kancelarije i način rada uopšte nije kao kod nas. Radi se koliko hoćeš, samo da doprineseš što više kompaniji ili osobi za koju radiš. Pa da odrediš to što treba, jel? Sad kad ćeš i kako ćeš, apsolutno je na tebi. Jedino što moraš da se pridržavaš, a to su rokovi, zato što se ovde pucaju penali ukoliko se nešto ne završi na vreme. Što je isto okej. Ja sam isto za to. Da, sve je sređeno, sve je uređeno, ali ono što je razlika je ta što nije tako rigidno kao u Nemačkoj, na primjer, ili Švajcarskoj, ljudi nisu hladni. Svi se nasmeju kada prođu pored tebe, čak ti se i jave. Tako da, haj, haj. Eto, videli ste, neka grupa starih ljudi, prošla, svi su nam rekli kao haj, haj. Samo je to sunce problem. Nije problem ni hladnoće, okej, obučeš se pa ideš, jel, ali nikad nema sunce. Evo, stižemo do Microlaba. Microlab je jedna ogromna zgrada u kojoj se nalazi mnogo firmi. Jedna od tih firmi je firma za koju mi razrađujemo ceo brand i celu marketing strategiju. Ogromna je borba za tržište što se tiče ovog posla vezano za toplotne pumpe, zato što do 2023. svi u Holandiji će morati da prođu na toplotne pumpe. Zašto? Zato što se tako smanjuje redukcija CO2 emisije, odnosno manje se zagađuje planeta, i oni na te stvari brinu ovde, jel, jako. Tako da smo imali cyberatak u petak, neko nam je provalio u server, zato što je konkurencija ogromna,
A oni su pogledali i videli da smo mi izvršili ogroman udar na internet što se tiče toplotnih pumpi, tako da su poslali hakere jednostavno da nam se ruši server i da nas uspore u radu. Međutim, to nisu uspeli, zato što je naš tim već uradio backup za sve to, tako da smo nastavili kako treba i u utorak imamo to glavno predstavljanje gde trebamo da pokažemo sve što smo uradili, a uradili smo iskreno duplo ili tri puta više nego što oni očekuju da smo mi uradili. Jedva čekam da im vidim face. Kad već snimamo ovakvu vrstu vloga, hoću vam pokažem jedan tipični holandski kafić gde dođeš, popiješ kafu i samo ne znam da li će mi dozvoliti da snimam unutra, pošto ovde nigde unutra ne sme da se snima kamerom profesionalnom, ali pitaćemo ovde na ulazu što da ne. I evo nas sad u tom nekom njihovom baru koji je onako baš cool, ali čim smo ušli sa kamerom, odmah nam je prišla menadžerka i pitala da dođemo sutra da snimimo video o ovom restoranu, zato što je ovo stara telefonska centrala i imaju neke mnogo lepe priče vezano za ovaj restoran. Tako da ukoliko bude bila dobra ponuda, verovatno ćemo doći i snimiti taj video i pokazati vam kako izgleda ceo ovaj restoran. Jel, mogu sada da vam pokažem samo cene. Možete ovde da vidite da nema ništa ispod 2,5 eura, znači nije baš tako jeftino. Sviđa mi se kako i šta. Ovde je jedan od izgleda boljih espresa koje smo pili u Holandiji, jel je ljubav? Skoro pola šolje. Skoro pola šolje, oni imaju ovde neke automate, vidite da je to bila pre neka govornica. Nije stvarno loš restoran, ali nismo ovde još uvek jeli, tako da eto, ukoliko se lepo dogovorimo za snimanje videa za sutra ili preko sutra, verovatno ćemo doći ovde i snimiti vam celu turu kako izgleda ovaj restoran i šta sve imaju u ponudi. Eto, videli ste, čim smo ušli u restoran, odmah su nas startovali da snimimo video o restoranu i takođe smo im ponudili da napravimo fotografije restorana, što je ovde izuzetno skupo. Ja mislim da je ovde 10 fotografija oko 600 eura, mi smo im ponudili 20 za 300, oni svi srećni, mi eto, dnevnice, svima super. A vi? Šta vas preča? Miljana će dobiti nervni slom ako bude čula još jednom snopje, što znači, razumeš? A to je ovde baš uzrečica. Evo sada smo završili sa kafom, idemo do mikrolaba, te velike zgrade u kojoj se nalaze naše kancelarije. Možda možete da vidite, tamo piše mikrolab, inače zgrada je ogromna. Ko hoće može da progugla ovoj zgradi, jako je poznata, jer ima mnogo, mnogo uspešnih kompanija unutra i svi jako puno posluju i jedna od njih smo mi. Odnosno ne mi, nego kompanija za koju radimo. Ovo što sam isto ja vam pokažem, vidite sve ove zgrade i ove kuće. Znači, ove kuće je sve Philips sazidao kako bi njegovi radnici radili unutra. A ove zgrade, ove velike, to su sve stambene zgrade koje su pre bile proizvodnja Philipsova. Znači, Philips je imao izuzetan uticaj na ovaj grad i zato ga zovu grad svetlosti. Pre neki dan je bio neki Glow festival koji je trajao nedelju dana, ali mi nažalost nismo imali dovoljno vremena. Tako da smo išli samo jedan dan. Evo, uživajte u snimcima. A ovo ovde što možete da vidite, to su naša dva drugara, Nikola i Mirza. To su momci koji su se povukli iz kriminala i krenuli da rade legalne poslove. Samo legalno. Mirza dolazi sa treninga, on trenira MMA sa rozom torbicom i cuclicom. Ovo je Nikola i sada ulazimo u mikrolab da vam pokažemo kako to izgleda. Ovde možete da vidite da se svi reklamiraju, koji imaju firme u ovoj zgradi. Prvi sprat je uglavnom kao neki production, ili ovde se pravi čak i od drveta neke stvari, i od metala, i od gline, i od svačega. Ne znam gde mogu da vam pokažem da vidite mapu ove zgrade. Evo je. Ovo je znači prvi sprat, drugi i po, treći, četvrti, peti, tu ima svačega. Ako hoćete, zadržite se na ovoj sceni i pogledajte šta ima sve u zgradi. Yeah. Make it we will. We will.
Kako je bilo na treningu? Top, super, super. A čekaj, ti si krenuo MMA sada treniraš sa Mirzom? Isto MMA. I? Imaš podlive neke? Nemam još. Još uvijek nemam. Mirza, ti kako stojiš? Pa, vidiš ga? Stojim trenutno na dve noge, tako da... Mirza i Nikola su inače jedan od glavnih ovdje likova koji se bakću sa ovim pumpama. Ovo su njihove devojke, vidite, ovo je Vera i, ne znam kako zove. Tako da su i one završile prve prodaje ove pumpe iz bukvalno ove kancelarije u koju idemo sada. Vidite, ovdje svuda se nalaze kancelarije. Ovo je naša. Ovo su kancelarije za mitinge, odnosno za sastanke. Dođete tu, zakažete kada hoćete da imate sastanak i održite sastanak u toj kancelariji. Mi obično držimo sastanke u ovoj ovdje kancelariji i jako je neprijatno jer ovdje sedi 10 ljudi u odjelima, a ja stojim tamo kod onog televizora ili kod one tamo table isto u odjelu i objašnjavam im zašto i kako i šta bi trebali da menjaju ili da implementiraju kako bi njihov posao bio mnogo uspešniji. Ovo je firma koja radi ozbiljne stvari i ogroman biznis je u pitanju, tako da zahteva jako puno ljudi i jako puno rada. Pogledajte ovdje, ovdje su sve mesta za digitalne nomade, koje što smo kao ja i Miljana, dođeš ovdje, iznajmiš mesto i sediš i radiš. Mjesečno iznajmljivanje za ovako jednu stolicu ili ovako neki prostor je 700 eura mjesečno po čoveku i mislim da je to skroz ok cena za ovako nešto. Ovdje su isto kancelarije, svuda su kancelarije, ovdje ako hoćete da idete na video call, onda se zaključate ovdje, ovo su zvučno izolovane sobe, sednete tu i pričate da vas niko ne ometa. Super je fora, ovdje se nalaze ove zezalice za kafe, čajeve, tople čokolade i te zajebancije. Ovdje jedemo, ovdje chilliramo, znači ovo je samo peti sprat što vam ja sada pokazujem. Ova zgrada ima 7 spratova i na svakom spratu je drugačije, apsolutno. Ako budemo imali vremena, otićemo dole do prizemlja da vam pokažem kako to izgleda. Upravo smo završili verifikaciju za Google, jako je dugo trajalo, zato smo trebali snimiti video kako ulazimo odande, pa se penjamo skroz gore na peti sprat, ali to smo rešili, evo nas u prizemlju sada. Nažalost, nismo poneli ključ, ali samo hoću da vam pokažem. Evo, možete da vidite tamo, ako možete vidite na tabli šta piše, mada ne verujem. Ali ima wood shop, metal shop, playground, photo studio, razni studiji, restorani. Ovdje možete vidite da ima tattoo studio. Ovdje se nalazi teretana. Tako da, ukoliko ste smoreni, možete da vežbate. Ovdje ima solica za masažu. Ukoliko ste mnogo sedjeli, tako da oni su sve ovdje obezbedili samo da dođete, da sednete i da radite. I naravno da platite. Generalno što se tiče života u Holandiji, nije skupo, mogu da vam kažem. Trenutno u Eindhovenu na oglasima imate koliko beš stanova? Kuća? Šest stanova i od toga svi traže ugovore na 2 godine. Evo vidite ovdje kako svi rade, ovo i dalje je microlab, ovdje prave neke proizvode od gline ili gipsa. Tako da, ako nađete stan će vas koštati koliko, Ljubavi, da ne slažem? Pa preko 2000. Preko 2000 eura mesečno. O kućama i da i ne pričamo, mi imamo sreće pa živimo u kući sa dvorištem jer imamo naša 3 luda psa. Tako da, ukoliko razmišljate da se preselite za Holandiju i mislite da je ovo super zemlja za vas, jeste dobra zemlja, ali kao što sam rekao, meni lično smeta to što nema sunca i mislim da naša tela, moje telo generalno i telo moje žene nije uopšte dizajnirano da bude bez kiše i vitamina D. Može se ubaci neka plaža, malo palme, ovo ono. Znači, ako vam je okej da date za stan 2000 eura, za kuću ćete sigurno morati da izvojite jedno 3, 4, 5. Ali nije problem ni da daš pare, nego što nema. Zato što u Holandiji ima 18 miliona ljudi i ljudi su raspoređeni po čitavoj zemlji. Nije kao kod nas, na primjer, svi su u BG-u. Svi u BG-u, da. Nego žive svuda i po selima živi mnogo ljudi i vamo i tamo. A nemaju dovoljno kuće i onda ljudi koji su iz Holandije isto čekaju.
I onda se to tako čeka godinama da bi se dobila kuća. Znači čak i da imate mnogo, mnogo para, opet kad dođete ovde imat ćete jako velikih poteškoća da pronađete stan ili kuću. Što se tiče ostalih stvari, mislim da su radnje otprilike isto kao kod nas, što se tiče cena. Hrana i to za osnovni život, to su apsolutno iste cene, s tim što je u Srbiji prosečna plata jer 400-500 eura, a ovde je recimo 2-3 hiljade eura. Tu se... Da, ali su ovde sve ostale usluge mnogo. Pa ja, na primjer, bricu plaćam 30 eura ovde, teretanu plaćamo koliko? 120 eura po čoveku za mesec dana. Ovde se čak đubre naplaćuje, mere koliko si potrošio, koliko si napravio đubreta i na osnovu toga ti oni odrede cenu koju moraš da platiš za iznošenje smeća na mesečnom nivou ili kako god već želiš. A ukoliko ne želiš da odvajaš đubre, onda moraš da platiš još neku taksu na to koja je 30 eura. Jedan gigabajt interneta da kupite za mobilni telefon košta koliko, Ljubav? 10 eura. I to potrošite odavde do onde. Tako da, eto, te neke stvari su dosta skupe. Jako je skup parking, recimo, parking je 20 evra dnevno. Šta je još skupo? Pa sve. Sve osim življavanja. Da. Sve osim onoga, znači sve osim osnovnih životnih namirnica je dosta skupo, a životne namirnice su ono, hleb, mleko i to što kupujete u supermarketu, jel? Eto, tako, to je otprilike neki mali video vezan za nas trenutno u Eindhovenu i šta mi radimo. Sledeća destinacija na koju idemo će biti malo toplija i nadam se da će to biti već sledeće nedelje. Ili one tamo, ili one tamo, ili one tamo. Ali uskoro. Uskoro. Jer dok ne završimo neke poslove, ne možemo da se mačinjemo iz Evrope, ali nadam se da ćemo to završiti sve sledeće nedelje. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Pa se vidimo u sledećem. Ćao!